Ukoliko na ovaj način niste uspeli da pronađete verifikacionu poruku na svom mail nalogu, potrebno je da se vratite u korisnički nalog na Buka webu i kliknete na opciju klikni ovde da vam opet pošaljemo verifikacioni mail. Kada kliknete, izaći će vam poruka da je ponovno poruka za verifikaciju poslata na vašu mail adresu i ono što je potrebno jeste da se ponovo vratite u svoj mail, da proverite inbox, spam sanduče ili all mail opciju i u pretrazi ukucate Buka web. Ukoliko verifikacionu poruku i sada niste pronašli, potrebno je da nas pozovete i mi ćemo iz sistema verifikovati vašu mail adresu.